Svega malo više od mjesec dana od pogibije radnika na gradilištu Pupinove palate dogodio se još jedan nesrećan slučaj sa smrtnim ishodom. Juče ujutro je na gradilištu na uglu Masarekove i Hilandarske 30-godišnji inženjer podlegao je povredama nakon pada sa građevine. I sindikata građevinarstva Novog Sada nisu želeli da komentarišu ovaj slučaj jer još uvek ne postoji izveštaj. Juče se desilo da je pao radnik sa gradilište jednog tu kod socijalnog. Ne mogu sad ništa da govorim o tom slučaju, pošto je inspekcija izašla i tužilac je izašao i ne mogu da prejudiciram šta će da kažu i kakve će biti izvešte. Ali ovom prilikom hoću da apelujem na svakog radnika, znači da ne radi ako mu nije obezbeđeno gradilište za siguran rad, ako nije prijavljen, slobodno može da se obrati inspekciji, da se obrati sindikatu. I Saveza samostalnih sindikata grada Novog Sada i opština međutim poručuju da poslodavci moraju da preuzmu odgovornost za adekvatnu obuku radnika, kao i da obezbede sigurne uslove za rad. Također zahtevaju i veće kazne za nepoštovanje zakonskih propisa, kao i hitno formiranje stručnog odbora za bezbednost i zdravlje na radu. Pitali smo Modića dokle se stiglo sa izveštajem nadležnih o prethodnom slučaju pogibije radnika. Izašao je izveštaj, inspekcija uradila svoj nalaz i tužila što i oni su ustanovili da je bilo sve u redu. To je jedno od najuređenijih gradilišta stvarno ne samo u Vojvodini nego u Srbiji. E sad šta se desilo, da li je bila nepažnja trenutna radnika, ne zna se. Od početka ove godine dva čoveka su nastradala radeći na građevini u našem gradu, iako je ova godina proglašena za godinu bezbednosti i zdravlja na radu. Prema rečima Modića, potrebno je povećati svest o bezbednosti radnika i kod njih samih, ali i kod izvođača radova, koji često ne mare preterano za bezbednost zaposlenih na građevini.